dan i dobrodošli u Opstajanje. U današnjoj emisiji imam jednog sjajnog gosta, dr. Sašo Plećević, a razgovarat ćemo o zdravlju naše nacije, koliko imamo taj kult vežbanja i koliko zapravo volimo da vežbamo ili nas neke okolnosti nateraju ili možda neka dva meseca pred letovanje žene odluče da odu malo u teretanu, ali on ima i jedan sjajan program. E, o svemu tome razgovarat ćemo danas. Saša, dobar dan i dobrodošao. E, hvala ti vam još se pozvao. Mnogi ljudi se danas, pa da kažem, ono žargonski vade na to da nemaju vremena da idu u teretanu, mada i život je takav da je, statistike su takve da svaki četvrti brak se razvede, što znači da onda mnoge žene su i samohrane majke, mnogi muškarci opet žive neki svoj samački život. U tim okolnostima organizacije, deca, vrtići, posao, nekad možda stvarno neki ljudi nemaju vremena da odu i u teretanu. E, iz tog razloga... Apsolutno si manje u pravu, zato što savremeni način života, evo ti si rekao sad razvodi, to ne mora razvodi, recimo žena je trenirala redovno, udala se, dobila je jedno dete, drugo dete ili evo to jedno dete koje je krenulo u vrtić, ona radi u banci, muž radi, evo, doktore recimo kao ja, i ona radi u banci od 9 do 5 i non stop su obaveze, onda posle 5 ide po dete u vrtić, dođe kuvar ručak, jer mi smo Balkan pa žene to veći sve rade i tako dalje, već 6-7 i kad će ona da vežba, znači zaista nema vremena. Znači, i što onda radimo? A u Beogradu, ja to govorim samo za Beograd, mi živimo, a gužve su postale neverovatno velike. Da provodimo i puno vremena u prevozu. Do posla, do kući i tako dalje. I ja sam ovaj došao na ideju, pošto 20 godina se bavim ovim poslom, 15. januara je 20 godina kako sam napravio taj projekat i Dr. Philwood i sve ovo iskreno trening izražuju. A na ideju za to sam došao... Lep jubilej. Ali sam na ideju na to došao kada sam radio kao doktor u hitnoj pomoći, a posle na Vojnoj medicinskoj akademiji kao specijaliziranu anesteziologiju, video da ljudi o svom zdravlju razmišljaju isključivo kada su bolesni. Ništa više. I shvatio sam još jednu stvar, da pravilno način ishrane, zdrav fizička aktivnost i dobar san mogu da zamene mnoge lekove. Ne postoji lek koji može da zameni i fizičku aktivnost, i pravilan način ishrane, i dobar san. I onda sam došao na ideju... Koliko smo kao nacija voljni? Pa ne vežba ni 10% ljudi. Ni 10%? A dijete kreću koje kakve, pa krenu, pa joj efekti, pa krene ovo dijeto, pa neće ovdje, pa krene ovo, pa krene ovo. Pa čekaj, svako četvrto dijete u Srbiji gojazno. Mislim, 61% populacije u Srbiji ima više kilograma, šta dalje ti kažem. A to je sve zbog tih... kako bi rekao, reklama i ljudi, u vazduhu je šećer. Nemoj da me neko pogrešno shvati, doktor, četiri bele smrti, izbjegavamo svoj šećer, belo brašno, masno hranu. Ja nisam protivnik nijedne od te četiri bele smrti o kojima stalo pričam, nego to su smrti, one postaju smrti kad su u velikoj količini. A šećer je svakako u velikoj količini. Pa mi unesemo jedno pola kilograma šećera u toku dana da nismo ni svesni. Kafa, čaj? Pa kafa, evo, tri kafe se pije dnevno na Balkanu sa dve kocke šećera, jedna kocka šećera 5 grama, znači 3 kafe puta 6 kocki, 6 puta 5, to je 30 grama šećera, puta 30 dana, evo kilo šećera si unao za mesec dana, nisi ni shvatila kako. Pače pici ima 55 grama šećera, pa staviš kečep 50 grama, u 100 grama ima 12,5 grama, znači opet to je 67 grama šećera, pa popiješ gazirani sok, on 25 ml ima 30 grama šećera, pa čokolada kao čokolada, u 100 grama ima 50 grama šećera. Znači, pa bela kifla od 100 grama ima 50 grama šećera, 55-60 grama, tako, svuda šećer. A naročito te konditorske kuće, odnosno te farmaceutske, ne farmaceutske, nego prehrambena industrija, i ona traži da ti kupiš njen proizvod. E, a onda bi ga ti kupio, mora ti ukusan, a on ti ukusan što ti trpa šećer i onda postaje zavisno od šećera. Naravno, sve što je na izlogu, sve što može da se kupi, to je... znači, nije okarakterisano, znači, prošlo je sve ateste da je to dozvoljeno za jelo. Znači, ne kažem, to nezdravo. Ne sad, ni čokolada, ni čips, nije to ništa nezdravo. Samo je nezdravo u većoj količini. Ne me shvatiš. I onda je to sve zajedno tako da i ljudi su prestali da se kreću, Vanja. Ljudi se ne kreću. Po mojoj podeli postoje... Koliko je pandemija uticala na to? Ili je tako bilo i ranije? Pandemija, vidi, jedna dobra stvar o pandemiji, što su ljudi počeli da vode računa o ishrani i treningu sada.
u pandemiji. Da je važnost, non stop sam i priča se non stop, ljudi, budite fizički aktivni, povedite račun o ishrani. Jel ti znaš koliko čovek unese hrane godišnje? Ne. Pa pola tone. Pola tone. I tone tečnosti. Pa to je tone i po. Puta 70 godina, to je preko 100 tona hrane zajedno sa tečnošću čovek unese. Pa kaže mi, šta jedeš, sve ću ti kosi. Pa ne, mislim, šta da je da pričamo? Ne treba čovjek biti rob. Nemojte, evo, postoje ti ljudi, ti robovi, to aj ćao, to nije dobro. Vidi ovako, on je. Po mojoj podeli postoje tri bolesti stanovnog društva, nisu poremeći. Prva bolest stanovnog društva je hipokinezija, ljudi se ne kreću, hipokinezija, kinezija, hipo je malo ili bez hipo je malo, a kinezija je kretanje, znači hipokinezija, ljudi se ne kreću, to je bolest stanovnog društva. Svi smo u automobilima, svi imamo sedentarni posao na kompjuteru, radimo tamo, ovamo, nema fizičkog posla. Nemamo tu fizičku aktivnost. Druga bolest, ljudi ne vode račun o ishrani. Ne samo što oni ne žele, nego ne znaju, pa kreju koje kakve dijete, pa ne znam, jedu sve i svašta. Recimo, voliš da ješ čokoladu? Da. I ja voliš. I sad recimo, meni kaže klijent, ja nisam teo da jem čokoladu, ali sam se ugojio. Ja kažem, kako? Pa uzeo sam dva, umjesto čokolade, uzeo sam neki zdrav keks u bio špajzu sa komadićima čokolade, zdrave crne, kažemo, stvarno, da. Taj zdrav keks, što oni kažu, zdrav keks, to puno vremena masnoća, puno šećera, samo neki dodatak je kao zdravo, ne znam, integralno, ne znam, ono. Ali on uzme 200 grama i misli da je to zamena za 50 grama, za 100 grama čokolade. Pa 200 grama ima 1200 kalorija. A 50 grama čokolade ima 250. Ma uzmi, majstore, pojedi tu najomiljeniju čokoladu od 50 grama. Nemoj 100, nemoj 300. Em si zdravi si 5 puta, zašto? Nije to najzdravije rešenje, ali si zdravi 5 puta. Em nisi ono 200 grama, nisi ono 1200 kalorija, em si pojao ono što najviše voliš, zadovoljio si svoju psihu. Ćao. To je suština. Znači, ljudi ne znaju. I to je bolest stanovnog društva. I treća bolest stanovnog društva, evo to sam sad malo prije i rekao, Vanja, to su ljudi koji pretrano vode računa o ishrani i treningu. To je ortoreksija. Imaš anoreksija, bez apetita. Ano je bez, reksija, apetit. A orto je pravilno reksija, apetit, latinski. Znači, ortoreksija, ljudi koji pretrano vode računa o ishrani i pretrano vode računa o treningu. I sad mi kaže, živi preko puta balone pijace, kaže, ja sam išao u Zemun da kupim paradajz. Kaže, što bi u Zemun? Kaže, tamo u zemunskoj pijaci čuo sam da je bolji paradajz kod nekog Mike nego ovde. Znači, to je razlog nešto drugo. To koji pretrano ovde računa ishrani trening i to nije. Znači, umerenost u svemu. Čovjek treba da bude fizički aktivan, treba čovjek da povede računa o ishrani. E, a zbog toga što ljudi, različiti su razlozi zbog čega ljudi ne idu na treninge. Pod jedan, nemaju vremena. Stvarno nemaju vremena. Evo, ja sam rekao primjer žene, mlade žene koje nema vremena. Nemaju brevoljni momenat. Krenu, uplate, ne odu. Debeli su, sramote gdje odu u teretanu. Teretane nisu sve nekako treba. Od nas. Onda nam plasiraju. Neke su dobre, neke su dobre, neke nisu. Smrde, nije dobra ventilacija. Peta stvar, vole ljudi da vežbaju sami. Šesta stvar, i ljudi koji vežbaju pored tebe, ne, evo da je baš higijena, smrde, mislim, malo je ružno to što kažem, osjećaju se, eto. Ne svi, ali. Takva je kultura. Šesta stvar, nema ljudi dovoljno novca, plate dobru teretanu, evo uplate teretanu i šta radi tamo kad ne zna. Ili nemaju dobru opremu. Dobro, oprema kao oprema i to se, nemaju dovoljno novca za opremu, ali eto, ima novca, ode tamo, uplati, ali nema što da radi. Sedma stvar, nema dovoljno novca da plati dobar trening, individualno i ishranu. I praćiš tvoj savjet. Osma stvar, plaši se COVID-a. I sad ako to sve spojiš, ja sam 3 mjeseca pre COVID-a napravio jedan program fantastičan. Moja dva trenera, profesora fizičkog kulture, dođu kod tebe kući. Pregledaju te. Procenat masti, mišića, obim struka, pritisak, puls. Krvnu sliku sa biohemijom, do 2 mjeseca imaš staru. Ja na osnovu toga, kao da si bila kod mene u ordinaciji, ti znaš jedan specijalista anestezijologije, doktor nauka sa sportske medicine, završio sportsku akademiju, tradiciju kinesijske medicine i tako dalje. I napravio, već 20 godina se bavim tim. I ja na osnovu toga ti napravim ishranu i recept i šaljem ti svaki dan kao da si bila kod mene u ordinaciji na pregledu. Dalje, moji treneri ti kažu da li si početi srednji, više ili profi kroz treninga, recimo srednji. Imaš, dobijaš spinning bike sa tabletom i rekvizitima i sat, ja narod koji te prati. Oni su otišli, ti samo selovanja, srednji kurs, 5 trenera, izabla si mene i ajmo 3-4 minuta vežbe rastezanja,
3-4 minuta vežbe sa opterećenjem, 5, kardio, istezanje, kraj treninga. Na kraju, pošto te sad prati, kada pređeš tu zonu zdravlja, tu frekvenciju, on to pomenje da smanjiš, kada si ispod, da povećaš, da non stop budeš u toj zoni zdravlja. Na kraju treninga dobiješ poruku, draga Vanja, danas si vežbala sa mnom, ako si vežbala sa mnom, sledeći trening s Marijanom na višem nivou. Ili sa mnom na sledeći trening. Polet vaš maila na mailu kriva, kako si vežbala, sve, kalorije, kad ti kako si disao, kompletno sve medicinski objašnjeno. Ako ne vežbaš, ja vidim, malo bre Vanja, što ne vežbaš. Onda se vežba. Maka, tri puta ne, možeš 50 puta, ali tri puta ne možeš. I taj program po ceni jedne obične teretane, najobične teretane da si otišao, a individualno je sve, i pregled, i ishrana, i praćenje, kontrola, savjeti, i oprema je besplatna koju dobijaš na reversu, znaš. I još ti člana porodice koji stari od 8 godina, znači od 8 do 108, svako za sebe ima i pregled, ishranu, i praćenje, kontrola, savjeti, je potpuno besplatno. E to sam napravio i to mi je životni projekat i to sam hteo ljudima. I koliko su ljudi zainteresovani? Fantastično. Fantastični su rezultati. I to je meni jedan projekat koji se napravio, stvarno životni projekat, da ja kompletne porodice po ceni jedne najobičnije teretane kreću svako na svoj individualni trening, ishranu, praćenje, kontrolu i savete. Program se zove Zona zdravlja i meni je mnogo drago da sam to... Ja znam mnoge porodice koje u svojem domu imaju neki bicikl. A, slušanje veša. I onda ti bicikl stoje. Slušanje veša, to ti je kupiš bajk ili traku ili bilo šta i onda 15 dana vežbaš, onda drugih 15 dana ga gledaš, da li će da kreneš, da li nećeš, onda narednih mjesec, dva dana slušiš veš, na njemu ili kačeš torbu ili jaknu kad dođe s posla i onda posle toga hoće da ga prodaš u polu cene, onda će ga pokloniš, ali nema ništa. E, kod mene dobio sve besplatno. I ovaj... I zašto bajk ti kažem? To je spinning bajk, to nije običan bajk, zato što 60% manje opterećuješ lokomotorni sistem, znači mišiće, zglobove, tetive, ligamente. Mogućnost povrede minimalna, greška minimalna, rezultat najveći. Šta znači rezultat? Obično žene imaju taj problem s motivacijom da ako ne vide odmah rezultat, odustaju. Rezultat je ono. Posle 2 do 3 treninga osjeća se mnogo lepše. Posle pola meseca si smršala već jedan određen broj kilograma, odnosno na ishranu, na trening. Imaš više energije, bolje izgleda, zategla si se. Recimo, program moj dato kada kaže, doktore, ali nemamo vežbe za trbušnjake. Pa dok voziš bajk non-stop, ti radi trbušnjaci i ležnjaci. Ja sam skratio minimalno, to traje 30 minuta. I vidi se, godina ima 8670 dana, tako nešto, zaboravio sam baš tu, negde 8760 ili 670. Godina ima toliko dana. Ne, izvini, ne dana, nego sati. Sati. Izvini, ja sam previše. Razumela si, ima 365 dana. Ali ima 8760 sati, eto ima, lupa. Tako, tu negde, to mrako. Ako ti vežbaš u ovom programu 3 puta po 30 minuta, je li tako? To ti je sat i po. Sat i po, je li tako? Nedeljno, da. Puta 4 nedelje, to ti je 6 sati. Puta 12 meseci, to ti je 72 sata. E sad ti meni kaži da ti na godišnjem nivou, od 365 dana ne može da izdržiš 3 dana. Jasno. Od 365 dana, 3 dana. Jasno, jasno, jasno je ono što hoćeš da mi kažeš. Da suštine da se pokrenem. Da, i da nema izgovora zapravo. Nema izgovora. Što tiče iskreno, ti dobioš od mene kompletnu iskrenu sa receptima i tako dalje. Međutim... E sad, neko će reći, ali ti recepti su skupi, zdrava hrana je skupa. Ne, nije to tačno. To je sve prilagođeno našem prosječnom čovjeku. Zato i program napravljen za prosječnog čovjeka. Ono što je fenomenalno jeste da ne postoji ugovorna obaveza. Ne. I da niko nikog tu ne opterećuje da može... Ma jok, kako ti se ne sviđa, to se mjesec dana prekinje. Ako si 2 godine u programu, ma sve ti poklonjam, evo ti pajke, tableti, rekviziti. Jel zaista postoje ljudi koji su... Oko preko 100 za ove 2 godine. Stvarno? 150. Divno. Ma to je jedan fantastičan, nismo došli da reklamiramo program. Ne, naravno, pričamo zaista... Pričamo o nečemu novom, nečemu prvom u svetu. Je. Prvi u svetu? Prvi u svetu, program na ovaj način. Koliko je ljudi u regionu, pošto uvek tako krenemo, da li ljudi u regionu znaju i da li je neko znao? Ne, polako širi. A, zovu non stop. Aha. I polako se širi.
Jer ti ne možeš da ti neko daje besplatno za novinara na revers. Teretanu. Ti ne možeš da uđe da te pregledaju, da ti doktor nauka posle priše ishodni trening na osnovu pregleda. Na online programi takvi ne postoje. Postoje uživo online programi kad s nekim vežbaš, košta ko hoćeš, to košta. Puno košta. I svako od porodice kad bi plaću, to su individualni treninzi jedan na jedan. Da li su u teretani, da li su online, to je jednostavno. Ovo je jedan online program koji sve obuhvata. Koji ti obuhvata i pregled, i ishranu, i praćenje, i kontrolu. Na koliko se prate ljudi? Na svaki trening. Da, ali da li postoje i neki dolasci doktora jednom nedeljno, jednom u 15 dana? Ne, postoji, to je sve online. Sve online? Sve online, mi to pratimo odnosno na sat. A tvoje obaveze svaki ponedeljak kad se meriš, obmisto kad pulsi, tako to je tvoja obaveza. I da nam šalješ. Znači da se vodi neka vrsta dnevnika. Ako sve se vodi. Strašan mi je onaj podatak o koliko je dece gojazno kod nas. Pa se zamislim koliko dece gojazno. Kako izlečiti dečju gojaznost? Kako, roditelji? Imaju rješenje, roditelji? Nemaju. Koliko ovaj program čitav pomaže, s obzirom na to da deca danas uče gledajući, ako dete, znači ne trebamo da izbegavamo... Gleda tato i mama, on će da ga imitira. Gleda moju emisiju, znaš što moju emisiju i tvoje dete gleda zdravo. I moje dete gleda. Popolano već 7 godina i deca me znaju i to sam povezao jedno i drugo. Tako da je to to. Tako da je to sve zajedno. Znači ne trebamo da treniramo onda kada su deca u vrtiću, nego da, naprotiv, da nas gleda. I da krene ono, da stekne životne navike. Moju čerke koja ima 10, izvini, čerka mi ima 13 godina, njoj je ovaj... normalno da trenira. Moj sin koji sad puni 10 godina u aprilu, njemu je normalno da trenira. To je kultura zdravog života, gdje je na fizičku aktivnost. Ne branim ja djecu da igraju igrice, igrajte igrice, ali je umereno. Aj napolje, igrite se. Da, ovo je sve. Nauči pa se igraj, ajde. I ovo je sve. Oni znaju da moja supruga trenira, ja treniram, a žena advokata, da sam kad sam upoznao, mislim da je trener. Znači mi treniramo, teretanicu u kući imamo. Kažem vam sad, svi ljudi, nemoj ponoš vaditi, ne možemo mi svidjeti, ja sam radničko dete iz Požareca. I ovaj, kako bih rekao, krenuo sam od duple nule, od minusa velikog, ali hoćete kažem, ne, sad treba imati teretanu u kući, daleko toga. Pa možda imate zonu zdravlja, to je imati teretanu u kući, koja se uzima 50 puta 100 cm. Ali kažem, moje djece gledaju od mene, upijaju od mene i mom detetu je normalno da trenira. I gledamo, ne treba biti strogo iskren, molim vas. Kad mi kaže, ti daješ detetu da pojede slatko, pa naravno da dajem. Ne treba da mu branim, najgore je da branim, pa onda će da jede kako skriš. A kako promeniti detetove navike? Ako krenu babe, dede da ubacuju lizalice, smoki... Po prosto je, znaš, ako je kod nas, ako si rumen i debe, onda si zdravo dete. Strašno. Strašno. Biti umren u svemu. Sad ću opet da se vratim na COVID i na ovu pandemiju. Mnoga deca su čitave godinu, dve poslednje imaju online nastavu, što znači da fizičke aktivnosti apsolutno nema. Pa nemaju zato što oni ne žele, mogu da imaju napolju što. I roditelji treba da decu pokrenu. Roditeljima lakše da ne pokrenu decu. Da se uključi neki televizor. Da gledaju televizor, da svi jedu čips, tata pije pivo. Mama pije gazirane soke, deca piju gazirane soke, jedu smoke i čipsa. Ali kako motivišeš ljude? Šta im kažeš? Osjećat ćeš se bolje? To je jedan Sizif posao. To što se osjećate bolje, to njih ne zanima. A šta ih najviše motiviš? Njih zanima da dobro izgledaju. Aha. I ti mu kažeš... Ipak je taj vizualni moment. Čovjek o zdravlju razmišlja samo kad je bolestan, Vanja. O zdravlju razmišlja samo kad je bolestan. Kad zdravo, kakvi? Ko će razmišljati o zdravlju kad je zdravo? Samo kad treba da pred leto da smrša neko ili tako dalje. Ti si desilo nekad da si u muškom društvu i prolazi neka devojka koja fenomenalno izgleda. A da su ti drugari ono, piju, debeli, to i sad prolazi neka devojka koja je stvarno, eto, možda ima malo kraće noge, onda su na telo, ali savršena. Ili ima, ne znam, malo celulice vidi strije. Aj vidi kako je, da je celulice strije. Ja gledam ovako, kakav si ti imaš 120 kila, brate, te nije sramota da... Komentarišeš devojku koja je mlađa od tebe, recimo 10-15 godina, ne vidiš sebe. Niko od nas ne želi da pogleda u ogledalo. Suština je o tome, Vanja, da ljudi su najveći kritičari prema drugim, prema sebi nikad. Uvek nalaze, a to je psihološki tako, da čovjek uvek nalazi opravdanja zašto tako.
Nemaš opravdanja kad svake dve sekunde po jedna osoba u svetu umre od dijabeta ili posljedice dijabeta šećerne bolesti. Izvini zgaz. Jel ti znaš koliko ljudi u Srbiji ima šećernu bolest? 750-800.000 ljudi. Možda i više, 80.000, ne znam. 10%, što znamo, a što ne znamo, da ima šećernu bolest, insulinsku rezistenciju, stanje pri dijabetesu. Mnogi ljudi nemaju tih, zašto šećer tih ubica? Pa nemaju svi da im se pije voda non stop i idu u WC. Da piške, što kažem. I nemaju svi da se preznojavaju, da im nije dobro, da im da klonu. Neki normalno žive, organizam je najsavršenija mašina na svetu, on se bori protiv svih loših stvari. Organizam moraš mnogo dobro da ga nagaziš da bi se razbolao. Mnogo dobro moraš da ga nagaziš da bi se razbolao. Ajme da kažemo... I onda se radi o tome da... Eto, šećerna bolest. Posljedica fizičke neaktivnosti, sem genetike, najveći deo dijabetes tipa 2 posljedica, to je koji piju lekove, ne koji primi insulin, je posljedica fizičke neaktivnosti i nepravog načina ishrane. Pa dobro, znaš da svaki drugi čovjek ima bombu u grudima u Srbiji. A znaš šta je bomba u grudima? Visok pritisak. Pa svaki drugi čovjek, 45-47% ima ljudi povišeni pritisak. Ono što mene zanima, da li stari ljudi... I nema simptome. Da li stari ljudi treniraju? Koliko je starih ljudi preko 60 godina, recimo, zainteresovano? Ja mogu ti reći da ja sam baš pravio neki sad program koji ću da napravim za treći dob, što kažem, i tako dalje. U principu, ja ne mogu ti dam podatak koliko stari ljudi vežbaju, ali svakako da sve zajedno ljudi malo vežbaju. Nema 10% populacije u Srbiji da vežbaju. Ako 10% je bio najsrećen čovjek na svetu, ima 5% populacije, svih zajedno da vežbaju. Koliko medije utiču na to? Da nedovoljno govore možda o zdravlju? Non stop se priča o zdravlju. Znači nije ni to razlog. Čovjek neće se pokrene. Čovjek, pa evo nos ja kod tebe, evo sad posle tebe idem na drugu televiziju, pa na treću televiziju. Nisam ja jedini koji to priča. Znači ja 20 godina jedno isto pričam. Možda sam i zanimljiv, što svako malo opušten, ne znam, ali vole da me zovu po emisijama. Ali se radi o tome da ljudi ne vole da vežbaju, ne vole da... Ne radi se tu samo o opuštenosti, tu se radi o stručnosti pre svega. Dobro, hvala ti. Jer mislim, svakako kada imate nekoga ko je doktor i ko promoviše zdravi život, onda imate i poverenje u takvog čoveka. Pa to vidi, ja ponavljam kad sam radio tamo hitno i na vreme, ne zna čovjek. Pa pazi, Hipokratu ko čovjek možda samo malim promjenama da napravi veliki uspjeh. A ne, ljudi jedu pred spavanje, pa još popiju kafu, pa ne mogu da spavaju celu noć, pa ujutru se bude sa nabreklim stomakom i otečenim želucem. Pa ljudi ove, kako se zove, piju gazirano, puše, piju alkohol, ne vode računa u sebi, zapošteni su. Sve je to razlog nemaštine. A pusti me bre toga. Što je bilo nemaština, pa mi zadnjih 40-50 godina kažemo da imamo nešto, da je neko nešto napravio. Tako kako su naši živjeli preci, nisu imali, živjeli na njivi. Svi su mi brejamo, smo brej, kako se zove, jedna seljačka zemlja, kako na brdovitom Balkanu. Zemlja seljaka na brdovitom Balkanu, ne znam ko je već to napisao. To mi jesmo. Sad će mene neko ubediti, aj sad, ko će da mi kaže da u Beogradu drugo, treće kolo nije sa sela? Kako? Ali se radi o tome da je to konformizam. I da ja nisam ja sad neki čovjek kaže, e, vežba, e, to. Molim te, pokreni se. Molim te, malo povedi računa o ishrani. Molim te, poboljša tvoje, odmah ću da ti poboljša spavanje. Ti si bre srećni, zdravi, zadovoljni, živeće zdravije, bolje, duže. Nemoj to da kažeš, e, ja nemam. To što nemaš, ja nisam rekao ovdje kupi brancinu radu. E, nisam rekao kupi brancinu radu i nemoj to. Nisam to rekao. Jasno. Nego ono što imaš, preraspodeli, jedi manje i pokreni se. Ti zdravo živiš. Ajmo da kažemo za kraj pet stvari zbog kojih bi ljudi trebali da se pokrenu. Ajde, ono što ljude najviše zanima, loše izgledaš. To mi je poslednja stvar u životu. Loše izgledaš. Druga stvar, šećerna bolest je tihi ubica, svake dve sekunde po jedna osoba umre od šećera i posljedica dijabetesa. Svaka druga osoba u Srbiji ima bombu u grudima, a to je povišeni pritisak. To je treća stvar. Četvrta stvar, po šlogu infarktu zbog ovoga
smo vodećih nacija u Evropi. Peta stvar, po karcinomu smo vodeća nacija u Evropi. Evo, pet stvari zbog koje da se pokrenete. Da lepo izgledate, da sprečite šloge i da lepo izgledate da imate bolju seksualnu aktivnost. Kad si tebeo, kad piješ, nemaš ni seksualnu aktivnost. Samo pričaš o seksu, seks nemaš. Ne možeš da ga imaš. Ili ga imaš nešto traljavo. I za kraj jedno pitanje, kada su najbolji rezultati za vežbanje, kada se vežba pre podne? Metabolizam je bitno kod čoveka, kada i kako, ali u proseku najbolji su jutarnji sati. Nemojte posle 9-10 uveče da vežbate, to bolje da ne vežbate. Aha, dobro. Saša, najlepše hvala na ovom razgovoru. Nadam se da smo uspeli da motivišemo naše gledaoce da uđu u zonu zdravlja i da ćemo... Nisi bio malo prestrog. Ne. Sigurno. Ne. Hvala vam. Hvala najlepše na razgovoru. Poštovani gledalci, vidimo se za 7 dana. Doviđenja.